zato što je rekla da, da je jedino koje je služi njeno ljubav je Vladimir Tomović. On je puno. Vidiš ti što ona radi? Vidiš ti što ona... Treba biti tako, ja sam shvatila sad sve. Zašto meni ne ide vez? Tako je. Vidiš sam previše dobra. Tako je. Da, sam je. Da, ali nisam rekao za tebe. Pa, da, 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 da. Ja sam rekao za tebe ili uopšte mu vezano se pitala za mene, za mene. Ajde se palj odmrš. Mislim da je to palj. Je premo vaše veze kao sam. Ajde uzmano u hranu. Ja se nije, ja sad više nije. Ona se ne sprda, pa ja... Sprda se šta? Ja nemam sistem kod njega i u pitanju toga. Ajde još. Gdje je došlić? Pojedi sa. Sam mi vratit ću još ako postavite. Stefan Karić. Šta je ovo, Goran? Ti ćeš samo da jedeš to? Ne. Tako ćeš da vidiš što tebi bude. Uzela sam za tebe, debilki, da, da ti vratim. Da, da. Ti misliš da bi ovo jelo? Jesi, jebala te. Da. Nisi budi ovo jelo. Pa da, tjela da me tamo, da me ispunižao. Ajde, jedin, jedin. Ti si mene ispunižao danas za slova. Pitala žena šta je Mjelica grešila. Lepo je Sanja rekla da je to njena slova. Niste u vezi. Je pitala lepo s koje razlike po kojoj niste u vezi. Zato što je previše dobro, što mi se daje, meni to nije interesantno. Ne, ne, ne. Kurac, sad ću ti dajem kurac. To mi se ne moraš. Nije tako bilo. Jeste, jeste. Neko ti pita žena što nisi u vezi s njom. Ne za problem? Tebe. Ne, nego za koga te nego pitala? Što, pitala je zašto ti zvijezde ne uspijevaju. Tako ne, je. Da, to je pitanje. To je pitanje ti bilo. Ti njega braniš, si normalno ti. To, je, i onda još rano ako iš, da, da, upravo. Ne, pitala je koji je razlog zbog čega da nije bilo toga ne biste bili danas ovdje u emisiji. Ne. Da ti mene da ispravljaš jer ja znaš ne, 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 ne. Pa nije se na tebe odnosilo. A s kim si u emisiji? Ne to, nije na tebe to bilo. Uopšte. Ti uopšte nisi dobra bila prema meni, ti si mene ponižavala sve vreme u vezi. Moram! To je istina živa. Gledaj klipove pa će da vidiš. Gledala sam i videla sam. Kako se sad? Gledaj ti klipove. Dobra bila prema meni. Da, predivna, predobra. Nokte na nogama sam ti sekla, masirala te, smivala te, mazila te, pazila te, hranila te. Ja tebi nisam spremao ti da jedeš. Uuu, preseo mi svaki put. Znam. Kako ste mi sad? Meni nisam spremila pre dva jaja kako preseo. Što lažeš, sram te bilo lažove. Što ste se dogovorili? Sram te bilo lažove jedan. Isto mora ljubav. Hajde pogledaj to, mislim da sam preveš. Dobro je da ste se svi nas dogovorili. Nadežavam prava noge u ovom cehla noge. Onda očekuju da budu poštovani. E, možda. Ovo vam prava noge u ovom cehla noge. Ti, Đoro, očigledno da si bio samo s muškarcima. Eto, Milice, kad god ti ja kažem, znaš što, ti mene vređaš. Pa šta ti kao, šta očekuješ? Pa vidim da je. Jesam i. I šta sad? A to da ne možda očekuš da razumeš muški ženi kada? A dobro, možda. Ajde, možda sam bi pa sam bio sa ženom, možda mogu da razumem. Pa možda, ja ću da vam razumem. Da, da, taj tvoj odnos i mogu da razumem, imam mozak, ti nemaš mozak. Možda ima na limundu da se kupi mozak, vidiš, da licitira. Videli smo tvoj mozak i put za ljubav kar, ljubav te posljedno bio. Pa je, tako. Divan odnos, ti ću mi kažeš nešto. O tvojom mozgu i tvojim situacijama ljubavim neću da pričam. Neću da te diram. Naravno da mogu, znaš, samo da mogu. Ne možeš. Znaš i samo da mogu. Možeš, imaš ti pravo. Šta kažeš? Imaš ti pravo, ali ja ti onda reći kako odgovorim i to je to. Šta znam kako se odgovorim. Zbog razlog odgovaram bez razloga. Tri nervna sloma na dan. Tako da ti ne treba još jedna.